O talentu, moći na društvenim mrežama i lobiranju razgovaramo sa novinarom N1, Petrom Gajićem i marketinškim strategom Natalijom Čorbić. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Petre, tebe nismo slučajno pozvali, dugo godina izveštavaš u svim značajnim trenucima za Kosovo iz Južnosrpske pokrajine. Upravo si bio i na proslavi 10 godina od proglašenja nezavisnosti Kosova. Tada je Rita Ora nastupala. Tada je Rita Ora pevala na toj proslavi. Ona je takođe poznata po propagiranju nezavisnog Kosova, ali nikada nije propagirala Veliku Albaniju. To su dve različite stvari. I da li ti je slučajno izabran trenutak kada će se pevačice kosovskog porekla oglasiti povodom ovog pitanja? Prošle nedelje su nastavljeni pregovori Beograda i Prištine posle skoro dve godine pauze. Da li je ovo potez običnih pop diva ili potez nekih lobista za nezavisnost Kosova? Kako ti ovo da? Pa, suviše slučajnosti. Najpre njen otac koji je takođe umetnik, muzičar i imao je rock band na Kosovu u vreme SFRJ, objavio za Svetski dan izbeglica poruku gde je njegova ćerka, planetarna zvezda Dua Lipa u pozadini, sa komentarom da se na Svetski dan izbeglica on prisjeća 1999. kada je, kako je napisao, milion kosovskih Albanaca moralo da napusti svoje domove. To se dogodilo nekoliko dana posle od počinjanja dijaloga Beograd-Priština, najpre u Parizu, onom videokonferencijom, pa posle i u Briselu. A onda je ona pitala kompaniju Apple zašto je jedina država na svetu koja ima te reckave granice na Apple-ovim uređajima, odnosno na mapama, Kosovo, jer ta granica ne izgleda kao državna granica na toj mapi. I onda je nakon toga isprovocirana različitim komentarima, objavila i ovu fotografiju Velike Albanije, koja je u stvari velika greška i ne može se podvesti pod lobiranje. To izgleda kao čist nacionalizam. A kakav uticaj i koliko uopšte može, kakve posledice može da izazove evo, ovakva objava? Koliki je uticaj jedne pop zvezde koja ima koliko pratilaca? Nešto 50 miliona. Da, oko 50 miliona. Da li među tom njenom ciljnom grupom i među tih 50 miliona ima donosioca ovako značajnih međunarodnih odluka? Pa, svakako da nema na tom nekom političkom aspektu. Verujem da je uticaj ravan nuli. Neće Dua Lipa ili bilo koja druga pop zvezda svakako donositi neke značajne odluke. Tako da, ako očekujemo od pop zvezda da tu ostvare neki uticaj u Briselu ili gde se već vode razgovori, to se naravno neće desiti. Ali postoji šta može da postigne ovim? Koliki uticaj ima objava bilo koga na Instagramu po bilo kom pitanju kada ima 50 miliona pratilaca? Marketinjski rečeno, zavisi od toga kakva je ciljna grupa, da li smo je dobro pogodili. Naprimjer, ako je Dua Lipa žela da se obraća političarima, promašila je kanal komunikacije, to nisu Twitter, Facebook i Instagram. S druge strane, koji kanal je trebalo da se iskoristi? A ona kao pevačica ne bi trebalo da uopšte zalazi u tako nešto ili da se putem Facebooka, Twittera i Instagrama obraća međunarodnoj zajednici. Prosto neće ostvariti uticaj. Bilo ko očekuje da se na tom polju nešto reši u geopolitičkoj situaciji. Mislim, prosto pogrešan alat. Ali da, svakako će da utiče na širenje te ideje, odnosno što bismo rekli, na awareness i to najviše među pripadnicima svoje države, to jest svojih sugrađana. Ovo možda nije sad neka marketinška kampanja iza koje stoji ne znam, država Albanije ili neka druga grupa država koje mi smatramo, za koje smatramo da nas ugrožavaju, ali je jedan odličan vid samopromocije. S jedne strane, ona će možda da izgubi samo publiku u Srbiji, ali sa druge strane, njeni sugrađani će je jako voleti zbog isticanja tog rodoljublja i tih nekih nacionalnih simbola. A da li je ovo samo promocija? Htio si nešto da se osnoviš? Ja mislim da ovo ima uticaja na politički kontekst, bez obzira što, naravno, da je kanal komunikacije u političkim pregovorima drugačiji, kao što je koleginica rekla, ali kada svetska zvezda koja ima 53 miliona koliko pratilaca na Instagramu napiše
zašto su granice Kosova reckave. To stvara određeni pritisak u tim političkim pregovorima. Skreće pažnju javnosti da to pitanje treba da se reši onako kako bi ona želela ili kako bi jedna strana... Na mala vrata se uvodi neka ideja o kojoj treba da se razmišlja. Da, mislim da to ima uticaja. U ostalom, predsednik Sjedinjenih država Donald Trump je izbore dobio putem Twittera 2016. godine, pobedivši svojim tvitovima čitavu mašineriju establishmenta velikih medija. Da, dakle, to što su uloženih 40 miliona dolara u taj digitalni marketing. Dosta je to... E, ali to je sada pitanje koliko je uloženo dakle, ja u ove... Ja mislim da ovo ima. Ja mislim da ovo ima uticaj i da će imati uticaja. Ali što se tiče same Dua Lipe, mislim da će biti pogubno, zato što je ona u vrsti show biznisa u kome bilo kakav nacionalizam i bilo kakva isključivost nisu dobrodošle. I ona će izgubiti neke fanove pa evo, u Srbiji. E da, evo ne znam kako može dobiti fanove još na Kosovu i u Albaniji, već ih je sve osvojila, naravno. Izgubit će fanove širom sveta, jer ljudi prosto ne vole takvu vrstu određivanja. I uglavnom je savet marketinških stručnjaka zvezdama, kao što je ona, da se klone političkih određivanja. Da, jel misliš ti, Natalija, da će to... Da li je to mlađa generacija to. I da li smo mi... Evo, kod nas neku vrstu kazne su pokušali da ju daju mnogi uticajni ljudi na Instagramu, pa smo mogli da vidimo da su je blokirali ili, kako se to kaže, prijavili njen post kao neprikladan sadržaj. To je bila jedna od reakcija. S tim da smo mi, često se ovdje govori sa sagovornicima, pa svi kažu Srbi su narod kratkog daha, mi brzo zaboravimo. Jel misliš da, na primjer, za dve godine neki novi klinci će potpuno zanemariti i Dua Lipa će im biti interesantan? Misliš da bi mogla da održi koncert ovdje? Pa, teško da bi mogla da održi koncert, ali mislim da kritike koje su stigle iz Srbije su zapravo bile vrlo fair prema njoj, jer vidjeli smo da su se oglasili neki naši muzičari. Jelena Karleuša se oglasila. Da, i da. Mislim da je njena kritika bila prilično fair prema Dua Lipi. Da, ona je rekla širi ljubav drugi, svojom muzikom, a ne... I drugi ne... neki muzičari koji su se oglasili, niko nije negirao njen talenat, njenu muziku, niko nije hteo da je ni podaštava na bilo koji način, samo su kritikovali jednostranost njenih objava. E, a sada jedno pitanje koje sam ja navela u najavi. Da li je čudno, imamo dakle Rita Ora, Dua Lipu, dakle, da li je slučajnost to što su u samom vrhu svetskog show biznisa muzičkog pevačice poreklom sa Kosova? Da li je neko na vreme ulagao u neke talente pa sada koristi njihovu moć? Ja sam tada, 2018. godine, bio na koncertu Rite Ore koja je pevala u Prištini povodom 10. godišnjice od njihovog proglašenja nezavisnosti. I Dua Lipa je tada bila mlada zvezda u usponu. Još uvijek nije bila ovako svetski popularna kao danas. Onda sam saznao tamo od ljudi u Prištini da imaju još jednu zvezdu koja će biti još popularnija od Rite Ore. Ja sam ih pitao kako je moguće, budući da je ova već bila jako popularna. Oni su rekli vidjet ćeš, to je nešto potpuno drugačije. Ali nisu samo njih dve na svetskoj muzičkoj sceni. Tu ima još nekoliko pevačica i nekoliko pevačica koje su rođene u Americi, ali su albanskog porekla. Naprimjer, Bebe Rexha ili Bebe Redža je također albanskog porekla, rođena je, čini mi se, u Njujorku, kao i Ava Max, koja je isto imala, ja mislim, jedan ili dva hita broj jedan na svetskom nivou pre godinu i po ili pre godinu dana. Kada je neko objavio naručenu objavu, a kada je iskreno, onako što biste rekli, iz duše. I da li pratioci to znaju da prepoznaju?
i da vrednuju u skladu sa tim. Pa opet, zavisi koji su to pratioci. Naprimjer, pratioci Dua Lipe su uglavnom nezainteresovani za ta neka politička dešavanja. I zato sam malo prije rekla da mislim da oni neće u nekoj meri kazniti. Prosto oni su tu zato što je to industrija zabave, to i zanima. A da li se sad na društvenim mrežama može steći popularnost preko tako nekih sporednih načina, kupovinom pratilaca i slično, pa sigurno da može neka kratko trajna, to nije neki veliki procenat ljudi. Sad, ako malo šire shvatimo taj pojam talenta, da ljudi koji imaju talenta da zabavljaju ljude na internetu, na društvenim mrežama, mogu da se probiju bez da iza njih stoji neka interesna grupacija i slično. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili ovoga jutra gosti Probudi se. A mi smo stanovnike Beograda i to onaj mlađi deo pitali da li slušaju Dua Lipu i šta misle o njenim političkim stavovima i propagiranju ideje o velikoj Albaniji i nezavisnosti Kosova. Pa ne bih je ni manje ni više slušao, ali mislim da pitanjem Kosova treba da se bave ljudi koji i zapravo jesu iz te struke, a ne estradne zvezde. Više ne. Posle one slike definitivno. I prije toga isto malo sam izbjegavao da se kažem, ali sad posle ovoga definitivno. Pošto imam mlađeg brata i dve sestre, oni igraju 100 i onda igram i ja. Ne znam koliko je ona dovoljno upućena u to da bi mogla da iznosi stavove o nezavisnosti Kosova. Pa u suštini smeta mi, propratio sam malo to, mislim da nije okej. Pa baš i ne, ali sam zamkovan. Ja mislim da ti poznati ljudi imaju veliki uticaj, pogotovo na omladinu koja i sluša i prati, tako da za promenu bi mogli nešto lepo da kažu.